Ono što jeste važno da naglasim da je upravo izašao rezultat konkursa Upravi za kapitalno ulaganje za 2021. i 2. godinu. Mi smo našim projektom rekonstrukcije ulica u naseljenom mestu Kukojevci u ovoj godini obezbedili 100 miliona dinara, tako da se zahvaljujem pre svega pokrajinskoj vladi, Igoru Migroviću kao predsedniku i direktoru Uprave za kapitalno ulaganja, gospodinu Neđi Kovačeviću.